Ćao i dobrodošli. Evo danas sam rešila da sadim muškatle i koleus, to jest ukrasnu koprivu koju sam sadila iz semena, to jest gajila iz semena. Pokazat ću vam sada kako one izgledaju. Dakle, ovo je muškatla i ja ovdje imam dve vrste. U pitanju je salmon muškatla, dakle koja ima ovu boju, prelepu boju lososa, dosta upadljivu, dosta onako u letnjem tonu, letnjem fazonu. I takođe, kao što vidite, ima jako lepo dekorativno lišće, dakle ima uglavnom trebalo, ja sam se nadala da će ovako imati svaka, međutim, evo, imam i ovakvu, što opet nije, mislim, lepa i ona, ne kažem. Dakle, to je salmon i nju imam u većini slučajeva, ali 2-3 su mi zalutale i neke rozikaste. Ja nameravam i mislim da ću sve ove muškatle da ubacim u ovaj deo koji sam zamislila. Uskoro ćete saznati šta je to. Druga biljka je koleus. Već ste videli koleus kada sam sadila cvetnice za sunce. Znači, koleus je fantastična biljka koju uglavnom sadimo zbog ovog ukrasnog lišća. Postoje razne varijante šara, boja. Ja sam ove godine sve to sejala iz semena i tu moram da kažem, evo ova je malo drugačija. Mislim da ću sledeće godine da se ponovo vratim oželjenim reznicama jer sam tamo dobila minimum 7-8 različitih vrsta ukrasnih kopriva i one su mi baš bile prošle godine onako fantastične, lepe i krasile su i sunčane delove i senovite jer koleus je prosto ukrasna jedna prelepa biljka koju možete da stavite i na sunce i u hlad i ona se odlično snalazi svuda. Samo je obezbediti dovoljno vode. Međutim, eto, ovo je ono što sam ja dobila i koleus je bio prilično, kako kažem, trebalo mu je dugačak period da krene da niče. Eto, to isto nisam znala. Inače ga nikad ne gajimo zbog cveta, nego zbog dekorativnosti ukrasa, listova. Znači, oni su ono što krase ovu biljku i zbog čega ih želim u vrtu. Mogu da narastu i do 90 cm, metar čak i onda su onako kao jedan mali sladak žbunić sa tako prelepim ukrasnim lišćem. Međutim, znači, muškatla ima jako lepo i dekorativno lišće, ali naravno jedva čekam da vidim i ove lepe cvetove. Muškatla je bila prilično jednostavna za sejanje i ja sam sad prvi put sejala muškatlu. Sam proces sejanja je bukvalno kao za sve ostale biljke koje su i jednostavne za gajanje. Znači, uglavnom se površinski seje, preko toga možete jedan onako tanak, fini sloj zemlje ili ja sam koristila vermikulit, ne morate. Znači da prekrijete seme i onda je najbitnije da održavate vlagu tog semena i da postavite na neko svetlo mesto. Znači da li je to prozorska daska ili ukoliko nemate toliko dobro osvetljeno mesto, ja vam preporučujem da kupite svetla za biljke, da uložite prosto određeni deo novca, jer isplati se i prilično jednostavno. I onda radite ono što inače radite kada gajite biljke i semena, znači omogućavate im 16 sati dnevno da budu pod svetlima, to jest sunčevim zracima ukoliko je to sunce, a 8 sati da budu u mraku. Vlaga je neprestano, znači najbitnija stvar da vam ne presuši to seme i vidjet ćete kroz nekoliko dana to nikne. Dakle, u slučaju muškatle to je zaista bilo samo par dana u pitanju, u slučaju koleusa, boga mi, mesec dana. Eto, to vam je neki kratak postupak kroz koji sam ja prošla. Mnogi biljke kako sam sejala, ja sam i snimala videoklipove, pa potražite u ovoj mojoj skromnoj biblioteci videoklipova. Tako da i sada evo da vam napomenem da ukoliko nas niste još uvek zapratili, učinite to sada, time nam činite veliku uslugu. Samo kliknite subscribe i to bi bilo to.
I takođe u ovaj deo ću ubaciti i ostale su mi još 3 ove biljke nevestin veo koje su padajuće i koje isto više vole da budu u nekoj polusenci. Sad da vam pokažem gde ja to planiram da sadim. Dakle, u pitanju je ova naša kao kamena žardinjera. U suštini mi smo ovu liticu, ovu nizbrdicu ozidali i na taj način nekako možemo bolje da kontrolišemo uslove i bolje da gajimo, bolje da sadimo biljke. Prosto je bio ogroman pad ovde i bilo je gotovo nemoguće saditi. Sad je to mnogo, mnogo lakše. U svakom slučaju, evo ovako izgleda iz ovog ugla. I prošle godine sam ja ovde imala i petuniju, imala sam ukrasni krompir. Pokazat ću vam u svakom slučaju sliku. Bilo je jako lepo i interesantno. Imali smo i ukrasne koprive ovde, ali ove godine sam prosto došla na ideju da posadim ovu hortenziju. Ovo je hortenzija koja se zove Little Lime i ja ovde imam 3 komada. I ona je sad vrlo mala, ali trebalo bi da dostigne veličinu otprilike oko 90 cm ili metar, a vidim da može da narasti i do 1,5 m, što je onda uopšte ne čini tako malom. Dakle, to je ta svetlo-zelena boja lajma ili onog zelenog limuna. I isto onako je jako lepo. Mislim da će u kombinaciji sa ovom narandžastom, odnosno salmon muškatlom da bude baš prelepo. Takođe i uz ovo lišće, ovde jedna od gledateljki, ja je ovom prilikom pozdravljam, mi je skrenula pažnju na to. Mislim, to je meni onako u glavi, ali nekada zaboravim. Skrenula mi je pažnju na to da bi trebalo da dodam gvožđe muškatlama i to sam ja sad i uradila, samo što još uvek to nije krenulo da deluje, s obzirom da sam to tek juče uradila. To je nešto što se zove hloroza. Znači, kada vidite da ovako lišće počinje da vam gubi boju, da žuti, i počinju da bivaju ove upadljive vene na listovima, onda znate, i to se dešava često kod hortenzije, znate da ju fali gvožđe i možete da ga nanesete. Hvala vam što komentarišete, hvala vam što učestvujete. Dakle, meni jeste cilj da ovde delimo iskustva, jer kao što sam rekla, ja sam samo poštovan amater i prosto ko god ima neki savet da nam da, ja sam vrlo radosna da to podelim sa vama. Ja sam tu sad malo obnovila zemlju, u suštini mi smo ovde dosta i dodavali stalno zemlju, jer naravno tu je bila odjednom jedna jama, rupa, tako da smo dodali i prošle godine, ali svaki put kada vadimo biljke dođe do gubitka zemlje i onda nanesemo novi sloj zemlje. To je to. Stavljat ću prihranu, onu samootopivu i vidjet ću ako im nešto fali. U međuvremenu ja ću to dodati. Ajmo sada na posao.
Dobro, ovo je sad deo kad treba malo da stanete, tako svi kažu iskusni baštovani. Sad malo stanete pa popijete kaficu pa razmišljate, tako da li vam je ova kombinacija okej. Delim vam taj savjet jer zaista nije loše to raditi. Prosto malo ćete možda, ukoliko ste napravili neku grešku, time da uštedite sebi vrijeme i da sutra, ne prebacujete prosto biljke, što ja često činim. Bilo ništa komplikovano, čak i na ovim mestima gde je zemlja izgledala suva i tvrda, ispostavilo se da se kopa lako, zato što, kažem, to smo mi sve dodavali prošle i pretprošle godine. I sad trenutno, naravno, sve one izgledaju malo kao da su doživele neki stres, malo im je lišće, evo kao ovo ovde, spušteno i tako malo žalosno, zato što sad trenutno u njih bije sunce, a one su tek presađene, znači treba će im neki period od par dana da se malo priviknu. Ja sam u međuvremenu primetila da neke muškatle mi baš i ne stoje najbolje, kao da su imale previše vode. I to me je samo na trenutak zabrinulo, da sam se ubrzo setila da vrlo lako mogu da ih umnožim. Znači, dovoljno je da imam samo par komada pa ću ja lako da ih razmnožim. To isto važi i za koleus, zato što i on se vrlo lako umnožava i prosto ovde ne bi trebalo da imamo nekih problema sa nedostatkom biljaka. Sad, meni ovo deluje baš interesantno, ovako malo, da kažem, skromnije, u smislu da nema nekih drečavih boja, ali opet kažem, kada muškatle budu procvetale, bit će to totalno druga priča, ali mi se mnogo sviđaju ovo dekorativno lišće, ove šare na listima, baš onako nekako umiruju čitav prostor i onako deluje nekako osvežavajuće. Makar ja to mislim. Vidjet ću, možda ću dodati još koju ovaj nevestin veo. Ne znam da li će biti neophodno sad i odavde. Vidite, i ona strana nam je tamo u ovom bršljenu, tako da i on napreduje. Da kažem, s te strane izbija, stalno se širi. Iz prve, ja ovdje imam ovaj sistem kap po kap. Iako će taj kap po kap sistem raditi, nekoliko dana ih treba ručno zalivati, jer dok su mlade biljke one ne mogu da stignu do tog sistema kap po kap. To kasnije, čim se biljke malo razgranaju, čim prošire svoj koren, to nije nikakav problem. Ali sad u početku treba ih malo, evo kao na primjer ova hortenzija. Znači ona je nedavno posađena i vidite, ona iako dobija od sistema, njoj je uvek potrebno još dodatno zalivanje. I eto, to bi bilo sve za danas. Ako nisam već rekla, ja vas molim da se subscribe-ujete jer nam time činite veliku uslugu i ukoliko vi još uvek niste, učinite to sad odmah. Hvala vam što ste nas ispratili i ovog puta i vidimo se u novom videoklipu o biljkama vrlo uskoro.
Ćao!